ruke, ponovo. Pa ja crtam bez ruku, nije fair. A ja sa jednom, to je bolje nego ništa. Ako ste spremni, želim da vam pokažem vašu nagradu. Ovog puta možete da dobijete malu macu. Zove se Cica. O Bože, baš je sladak. Dobit ćete ga čim ga nacrtate. Možete da krenete. Pošto imam 2 ruke, iskoristit ću obe. Wow, nikad ne bih rekla da ruka tako liči na mačku. Nema veze, ja ću i ovako nacrtati. Ipak nacrtati maču nije mnogo teško. Stop, imam ideju. Mogu da obojem svoje lice i nakon toga ću napraviti savršen otisak njuške. Ha, baš ličite. Možeš da se smiješ koliko god hoćeš, ja ću uspjeti. Jesi vidjela? Pogledaj kakva lepota. Ja sam ti rekla, ja sam genije. Čak i bez ruku ću nacrtati bolje. Sigurna sam da će biti prelepo. Šta? Miš? Ali treba mi maca. Da, nismo znali da ne razlikuje mačke od miševa.